Ovo je refleksija, prostor u kome se vraćam sebi. Danas govorim o jednom trenutku kada sam zaustavila sebe. Zaustavila sam svoj impuls. Da reagujem i da odbranim. Ispred jedne grupe koja je imala svoje očekivanja. Ne od mene, već od nekog meni bliskog. Koga normalno ja treba da zaštitim. I očekivanja su bila pozitivna. Da grupa želi da bude impresionirana jednim nastupom. Ali onaj koji je nastupao je osetio pritisak tog očekivanja i nije dao publici ono što je tražila. Taj nastup se prekinuo. I publika je bila razočarana. I ja sam to osetila. To razočaranje i publike i onoga koji nastupa. Taj dramatičan trenutak. U kome bih ja obično uzela učešće. Tako što bih intervenisala. Da spasim. I glumca njegovog neuspeha. I publiku svojih očekivanja. Ja bih tada popravila tu situaciju. Tako što bih improvizovala. Ponudila rešenje. Dala odgovor. Ali ovoga puta sam zaustavila sebe. I nisam to uradila. Potpuno sam se zamrzla. I bila sam bez reakcije. I to me začudilo. To je bilo nešto drugačije. Jedan pokret. Jedno unutrašnje sačekaj. Nije tvoje. I zapitala sam se
Da li je to moje sačekaj bilo zaista moje? Ili se tu krije neko drugi? I gde sam osetila taj pokret zaustavljanja? Bila je to jedna barijera u stomaku. Jedno ne. Ne mešaj se. To je između njih. I pusti. A kako znam da sam to bila ja? Osetila sam mir. I nedvosmisleno. Sačekaj. Nije vrijeme. I to je bila dilema. Šta će prevagnuti? Da li stari impuls? Ili novi trenutak? Gde uzimam vreme da malo bolje procenim. I ja sam stajala tako zamrznuta. Kao da sam na nešto naslonjena. I kao da se oko mene našao nevidljivi kavez. Koji me zatvorio.